Veljko to drži upravo ono zašto je školovan. On je sad upisao akademiju i meni je drago i čak sam i ponosan što ja mogu s njim da radim. Jer ja u stvari, rekao sam malo prije, ne radim, ja samo sarađujem. Ja dođem na finalizaciji, on je sve njih naučio da svira. I svaki muzičar u ovom kraju jedva čeka da ga Veljko pozove u orkestru. Jer on neće stagnirati u orkestru, nego će naučiti u orkestru. Sve bolje i bolje. Zato što sviraju stvarno pesme koje su tradicionalne za našu srpsku muziku i to sviraju onako na pravi način. Na redku pohlaku sviraju. I profesor koji radi sa njima, u stvari poznaje... Thank you.